Tokom dana u zadruzi Marko Đedović i Maja Marinković su razgovarali o Marku Janjuševiću. Prema Marinkovićevoj cela njegova taktika pada u vodu ako Maja ne reaguje i ne pravi dramu, pa je samim tim i Janjušev reality brak sa Aleksandrom Nikolić ne vredi ničemu. Šta misli on, rekla je Maja, nije očekivao da ćeš da ćutiš, rekao je Đedović, pa tek ću da ćutim, obrusila je Maja. Ja mu kažem da mu je priča bez tvojih reakcija bez veze i ovo sve s Aleksandrom, kao ti njega štipaš i on kao ćuti i neće da ti odgovara na pitanje, zašto mene ne štipaš, kaže on meni, kako mu tražiš odgovore, ali ne znam na šta, on je meni hit, rekao je Đedović.